Dobar dan, dobrodošli. Kao što pretpostavljam da već znate, Demokratska stranka kao jedina organizovana alternativa aktuelne vlasti je odlučila da organizuje miting protiv iste 25. aprila u Beogradu i bude centar okupljanja svih onih društvenih snaga koje dele naše mišljenje. Ogroman broj ljudi je nezadovoljan, ali nemaju mogućnost ili način da iskažu to sve veliko nezadovoljstvo, tako da je ovaj miting mogućnost da svojim prisustvom upravo pošalju tu poruku. Ovo je pravi trenutak jer je više nego dovoljno vremena prošlo da uvidimo i utvrdimo naprednjačku nesposobnost, neispunjavanje obećanja koje su data, jednu retoriku koja je potpuno besmislena, cenzurisanje, katastrofalna kadrovska rešenja, a opet s druge strane da ne bude potpuno kasno jer je Vučić već zadužio državu više nego svi zajedno od Tita pa sve do Tadića. Smanjene su plati penzije, ukupna ušteda od tih smanjenja je manja nego prošlogodišnji gubitak Narodne banke. Da ne govorimo o izmišljenim investicijama, besmislenim projektima koji takođe jako puno koštaju našu zemlju, njihovo bahato i razbojničko zastrašivanje neistomišljenika potpuno narušava ljudska prava i slobode do nekih krajnjih granica. Mlažne diplome, doktorati, visoke funkcionere Srpske napredne stranke ni podaštavaju ugled i ulogu obrazovnog sistema. Dakle, naša država je u potpunom haosu i rasulu. Oni još uvek koriste neke metode manipulacije kako bi pokušali da zavaraju narod da mi u stvari živimo jako dobro. Ovo okupljanje je jako važno, uključuje i sve druge političke stranke, nevladine organizacije, naravno i pojedince, jer jedino zajedno možemo da se borimo protiv onih koji imaju i ne biraju sredstva u svojim namerama kako bi urušili sistem, institucije, egzistenciju. Ljudi masovno odlaze odavde, beže od sve težeg života u Srbiji. Zato je jako važno da ugušimo taj nametnuti strah koji vlada među ljudima, da pokažemo da nas ima mnogo i da smo istrajni u nameri da se borimo za bolju budućnost, ne samo sopstvenu, već i onih generacija koje dolaze. Dakle, 25. april, 16 časova, Trg Republike Beograd, za zainteresovane sugrađane naše opštine, skup je kod fontane u 14 časova. Hvala.